Pozdrav iz Jagodine. I dalje je u centru pažnje imunizacija građana u borbi protiv koronavirusa. Kada je reč o Jagodini, do ovog momenta oko 14.000 vakcinisanih građana, blizu 9.500 primilo je drugu dozu vakcine. Doktorka Katarina Simić je ovog momenta pored mene. Dobro jutro, pozdrav u ime naših gledalaca i recite nam šta vam govore ove brojke koje sam pomenuo. Ja sam zadovoljna. Mislim, uvek može bolje. Apelujem i dalje na naše sugrađane da dođu i vakcinišu se, ali ovo do sad je zaista, zaista dobro. Kako protiče vakcinacija? Uredno, u principu svi su zadovoljni, naši sugrađani, a i mi sami, dobra je organizacija, nema gužvi, nema prevelikog zadržavanja, sve teče onako kako smo i planirali. Da li je bilo neželjenih kontraindikacija do sada? Neželjenih reakcija na vakcinu sporadično. Na Sinopharm vakcinu gotovo da nije bilo, a na vakcinu ruskog proizvođača javljaju se u principu reakcije koje su i očekivane, bol u ruci, neka su febrilna stanja, glavobolja, ali to je sve i to su očekivane reakcije. Šta savjetujete? Mogu da uzmu neki antipiretik, znači lek protiv temperature, to traje sve dan ili dva, čak neki bez toga prođu kroz taj period. Da li i koliko bilo onih koji iz nekih razloga nisu mogli da prime vakcinu? Retko, zaista retko. To su pacijenti koji su na hemoterapiji, zračnoj terapiji, oni koji sami po savjetu svojih onkologa imaju zabranu zaista za vakcinaciju. Ostali se uredno vakcinišu uz neke savete šta da rade sa svojom terapijom pre ili nakon same vakcine. Poštovanje epidemioloških mera? Uvek i dalje, naravno pogotovo između ove dve doze vakcine. Naglašavamo i apelujemo na sugrađane da se paze kad su se već odlučili naravno na samu vakcinaciju, da vode računa, da se pridržavaju već propisanih i svima dobro poznatih mera. Zahvaljujem na informaciju. Eto, poštovani gledalci, toliko iz Jagodine za ovo uključenje. Za gledalci televizije Kopernikus, Dejan Milošević.